U Zvečanu je sinoć održan sastanak direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića i predstavnika Srpske liste iza zatvorenih vrata. Taj sastanak pratio je Željko Tvrdišić. Željko, da li se nešto promenilo posle sastanka? Srbi su ohrabreni nakon sastanka koji je direktor vladine Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić imao sinoć u Zvečanu sa političkim predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, ali ne samo političkim. Na tom sastanku sinoć bili su prisutni i ostali predstavnici srpskih, da kažem, institucija sa Kosova i Metohije. Gost jutarnjih vesti je direktor vladine Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Gospodine Đuriću, znamo da ste stalno u kontaktu sa Srbima na Kosovo, ali ste po prvi put nakon što su takse uvedene ovde na terenu. Koji su utisci? Kako vidite atmosferu ovde? Dobro jutro iz grada koji se ističe svojom hrabrošću i prkosom iz naše Kosovske Mitrovice. Mogu da kažem da su naši predstavnici juče ovde na Kosovu i Metohiji pokazali slogu, solidarnost, jedinstvo i ono što mi je posebno drago bilo, video sam da su ljudi rešeni da se bore za to da ostanu ovde na svojim ognjištima. Srbi su ovde mogli da čuju poruke predsednika Vučića koji se uključio telefonskim putem na sastanak i preneo im veoma značajne poruke o nastavci solidarnosti, sloge, podrške Srbije, koja ovde u ovom trenutku sprovodi 141 projekat. Danas ćemo otvoriti novi wellness i spa centar primjera radi u Banjskoj. Sutra ćemo ovde u Kosovskoj Mitrovici predati 48 stanova za porodice sa više članova ili socijalno ugrožene porodice, otvoriti novi vrtić. Dakle, ovde se zaista radi punom parom i nastojaćemo da na izazove odgovorimo tako što ćemo da zasučemo rukave još više i tako što ćemo pokazati još veću slogu i solidarnost. Jer morate da razumete, ima mnogo onih koji bi i sa druge strane i ako hoćete možda i neki iznutra želeli da vide Srbe ovde na Kosovu i Metohiji usitnjene u političkom smislu i podeljene. To se neće desiti. Ljudi ovde dobro znaju da je jedinstvo pitanje opstanka. Da ovde ne možemo sebi da priuštimo luksuz da se delimo i to su bile poruke i predsednika Vučića i srpskih predstavnika na jučerašnjem sastanku. Dakle, Srbija je složno i solidarno uz naš narod ovde. Moram da vas pitam, stiče se utisak da vlasti u Prištini su nekako na dva koloseka. Kosovski premijer Haradina je protiv ukidanja taksi, sa druge strane imamo predsednika Kosovske skupštine Kadrije Veselije i predsednika Kosova Hašima Tačija koji nisu za takav pristup problemu. Kako vi to vidite i šta sledi? Ja to vidim vrlo jednostavno. Takse moraju da odu, moraju da budu ukinute da bi se situacija vratila u normalu koliko toliko da bismo mogli da imamo osnovne preduslove da razgovaramo o budućnosti Srba i Albanaca. Greši svako onaj ko misli da postoji budućnost za Albance i za Srbe bez neke vrste razgovora, bez neke vrste normalnosti u odnosima, a da bismo o tome razgovarali moraju da postoje osnovne pretpostavke, a to je da ne branite nekome koju će vodu da kupuje, koje će novine da čita. Ja ovde jutros u Kosovskoj Mitrovici nisam mogao da nađem dnevnu štampu, jer je ovde već dva meseca na srpskom jeziku nema. Zato što neko sprečava na prelazima, koje opet neko pre 10 ili malo manje od 10 godina postavio severno odavde, dakle, jer te novine zaustavljaju. I to, dogod se život ne vrati u normalu i dogod takse ne budu ukinute, nema osnovnih pretpostavki da radimo na normalizaciji, što želimo, jer je to u interesu i Srba i Albanaca. Šta Srbi na Kosovu i Metohiji mogu očekivati? Da li ima mesta za strah? Šta se može dogoditi narednih dana, narednih meseci? Srbi na Kosovu i Metohiji su i sinoć čuli snažne podrške i predsednika i predstavnika vlade o tome da je Srbija u svakom pogledu uz njih. Dakle, nije se tu razgovaralo samo o ekonomskoj pomoći i podršci koja je zaista ogromna, vredna je spomena zato što nove škole, nove bolnice, novi putevi, novi različiti infrastrukturni objekti, oni šalju u svaku našu sredinu, pošto je svaka sredina obuhvaćena 141 projektom iz plana predsednika Vučića. Dakle, svaka naša sredina je obuhvaćena time i to znači razvoj i novi život za srpske sredine i da ima budućnosti ovde. Ali nije se samo o tome razgovaralo. Razgovaralo se o tome na koji način će Srbija reagovati u svakom mogućem izazovu za Srbe na Kosovu i Metohiji i
Srbija je dala najsnažniju, najčvršću moguću podršku. Mislim da me gledalci dobro razumeju na šta sve mislim. Nije sve uvek ni da se izgovori i mi želimo da šaljemo što je moguće više poruke, iskrene poruke, iskreno želimo i mir i stabilnost. Ali ono što hoću da vam kažem je da mnogi, i o tome smo razgovarali, mnogi žele, nažalost, iznutra da zloupotrebe, da iskoriste ovu muku koju imamo ovde. Mnogi kojih nikada nije bilo, koji nijednom nisu došli ovde da podrže srpski narod u protestima protiv taksi, nijednom nisu došli da kažu bilo šta u odbranu Srba, već isti oni koji su postavljali te prelaze na Jarinju i na Brnjaku pre 8 ili 9 godina, sada pokušavaju da podele ovde Srbe i u Kosovskoj Mitrovici i na drugim mestima. I moram da kažem i to da sam video rešenost ljudi da se tome suprotstave. Dakle, ako u drugim delovima Srbije neko i protestuje i deli ljude po političkoj i po drugoj osnovi, ovde tome jednostavno nema mesta. Narod se ovde tome odlučno suprotstavlja, a politički profiteri i manipulanti, bilo da su iz Đilasovog saveza za Srbiju, Jeremićevog, čije god već, neka zaobiđu Kosovsku Mitrovicu, jer odavde nema nazad. Ovo je srpska sredina, a ne sredina za podel. Da li na Kosovu slede izbori nakon svega ovoga, kratko za sam kraj? Da vam kažem, srpski narod i srpska lista koja je okupila preko 90% naših sugrađana, koji znaju da je ovde jedinstvo jedini put opstanka, ne strepe ni od čega. Lično mislim da su naši predstavnici ovde pokazali da su u stanju i da se bore za naš narod i da ne dozvole da budu folklor. Dakle, oni nisu dozvolili, podneli su ostavke, napustili su institucije i bore se i na ulici. Videli ste mesec dana protesta ovde u Kosovskoj Mitrovici. Pre 2 ili 3 nedelje 2000 žena je protestovalo i marširalo protiv taksi i protiv ugnjetavanja Srba. I oni su mi juče rekli da planiraju da nastave sa time i da nastave sa institucionalnim i van institucionalnim metodama borbe za srpska prava i imaće u tome našu podršku. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Toliko za ovo uključenje iz Kosovske Mitrovice. Gost jutarnjih vesti na televiziji Prva bio je direktor Vladine kancelarije za Kosovo, Marko Đurić. Željko, hvala tebi, hvala Marko Đuriću.